Snimite neki svoj bottle cap challenge sa flašicom St. John's vode, postavite to na Instagram i ako budete među najboljima, osvojit ćete neke vredne nagrade. E, ekipo, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu u nešto drugačije što do sad nisam radio. Ali znate već da se u filmovima obično na ovakvim nekim mestima dešavaju ozbiljne scene. A ovaj challenge, barem na izgled, znači ono kad... Sine, nisam digao nogu 300 godina. Barem na izgled, izgleda opasno. Barem na izgled, izgleda opasno. Za vas danas imam. Gospođo, bukvalno ste mi upropastili trenutak. Bottle cap challenge. Nije bilo dobro. Što? Mora više podignem nogu. Jako sam nefleksibilan, znači maksimum koji ja mogu da raširim noge je ovo. To je... Dobro, znam da je razočaravajuće, ali šta radimo? Mogu u skoku da podignem nogu visoko, ali to mi ne znači ništa jer... Umeš? Kao što znate, ja sam fizički previše spreman, dečko. Tako... Oraj, nemoj da se vređamo, ali sad je vreme da vam pokažem Bottle Cap Challenge. Iskreno, ja sam video nekih par izazova. Moj drugar, Stef Bojić, uradio jedan od najjačih Bottle Cap Challenge-a. To je onaj dečko što radi freestyle tenis. Sad je vreme da vidimo na koje sve načine ja mogu da otvorim tu flašicu vode. Za početak... Ovo se ne računa, a? Krećemo od lakših stvari, pridržimo. Ovo ti je prvi i možda najlakši koji vjerojatno svi možete uraditi, a ja... Čekaj, stari, moram tačno ivicu da zakačim, brad. Opa! Vreme je da pređemo na nogu, razumijete? Vi ste navikli da ja radim neki trikove nogo, da radim svašta. Aj, čučni malo. Čučni, e. Tako, da izgleda da se ja visok i da mogu da dignem nogu. Ovo računamo kao uspešan. A pa i sad, imam težu variaciju. Znači, moj drugar je trenirao karate, ja sam trenirao kao mali judo, razumijete? Ja bih mogao da prebacim kamermana ovako, da... Dobro. Mislim, tu kad smo igrali Tekena, pa je vjerojatno ostalo kao da... Mislim da je u real life-u, ali sljedeća stvar... Izokret je malo teže, a ja sam vidio da ono opasni liko i kao Jason Statham, ono... Naš kreni lik, baje odavde, pljas, tu... Šutira i ono skida lagano i McGregor i svi. I onda sam ja rekao, pošto sam ja poznat kao opasan lik, razumijete, zašto ja ne bih sad uzao da snimim to kao Bottle Cap Challenge? Mislim, dobro, ajde, možda nisam opasan i možda ne mogu da dignem nogu. Znači, kad se okrećem, ako ispružim nogu skroz, ne pipne flašu, znači moram malo bliže. Aaaa! Ću ti slagati glavu, ću slučajati pogodim. Čekaj, ja moram da kažem jedan zanimljiv story time ljudima. Kad sam tek naučio da radi freestyle i kad sam tek naučio da držim loptu na glavi, igrao sam futbol sa društvom tako non stop i normalno ono kad je pauza, ja uzmem drndan se sa loptom kao radim trikove. Drugar je tek krenuo da trenira kickbox i onda je on kao ono, ajde ja znam da šutiram ovo ono. Ja držim loptu na glavi, on meni šutira nogu. Skine on jednom, skine drugi put i tako kako je dolazilo društvo i mi im pokazujemo šta smo naučili. Pogodite šta se desilo. Zvekli mi u glavu, ušivali mi, imam 6 kopči unutra i 2 spolja su bile. Jesi zaplako? Ček, pogrešna noga. Sa! Što ono kad krene Bruce Lee, rade ovako, pa. Te šta sam ja u Japanu naučio? Mislim da se ješi u Japan da se slika, da kači slike na Instagram. Svi ne zapratite na Instagramu. Brz! Znači, zamisli sad da je rođen na najboljem drugu, jer treba da mu udariš čvrgu. Tehnika, bitna je tehnika. Da prestanem da radim ovo, a? Ja sam odrasla osoba. Svi mene znate po fudbalskoj lopti i zbog toga ona mora da bude deo ovog Bottle Cap Challenge-a. Ovo, ono malo pre niste vidjeli. Da ne bude Đote ukrao si foru od trike, a joj radi nešto svoje. Ovo uopće nije ni bilo planirano, ali da vidimo da li može da se uradi. Ne! Konteo sam da je moguće da se uradi ovo, tako da od sada idemo na mnogo teže stvari i zbog toga kad vidite zeleni čep, St. John's vode, onda znajte da je to onako level up. A kad krenemo na litar i pol vode, to znajte ono da je kraj, da je gotovo.
Ne, ne, ovo pogodim, stani, čekaj, čekaj, zavrti mi se u glavi. Ne, a zato što kun slepac jurim ovako, ne mogu da stignem do flašice. Tako tamo brusi nešto, neko seče, nešto prave terminatora novog, razumete? Skontao sam da sve vreme pogrešno radim jer ja kad se vrtim i udarim rukom, ja zapravo zatvaram flašicu umjesto da otvaram. Bukvalno prvi put u životu da ja radim ovaj trik s ove druge strane. Što može i da se vidi, ali uradit ću ovo. S ove strane, bro. A ovo se računa, realno. Brate, koliko mi se vrti u glavi. Nikad će mi se vrti na ovu stranu. Ok, sljedeći pokušaj. ATV radim i onda do kraja ATV zakačim flašicu. Realno. Šutno sam ti. Kud ne u glavu je. Nemoj, nemoj, nemoj da daješ otkaz. Molim te, pa nemam ko da me snima. Molim te. Kaže mama, kaže majka. Majka, stižem na ručak. Nisam bežao, nisam bežao. Mir, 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 niko nije kriv. Ava, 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 nula je krav. Mir, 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 niko nije kriv. Ava, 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 malić mi je kriv. Mogu si, ne mogu da verujem, brate. Znači, sad si mi zeznuo trik zbog toga što si slabo držao. Jao, isprljalo se, gledaj, šutno sam. Gledaj na ivici čepa kako je ostalo. Ne, ne, ne može da se važi ovo, ne, ja ne dozvoljam da se važi. Jel će neko meni da objasni? Kako je moguće se ovo meni dešava? Nova ideja, novi bottle cap challenge. Ja ću prilikom slepa pokušati da zakačim čep, a Nole će morati da iskrije malo flašicu, tako da Nole moraš malo iz zgloba da budeš moj pomoćnik. Mala plava flašica je prvi nivo, mala zelena flašica drugi nivo, sad najteži nivo, treća plava flašica od litar i pol, nije flašica, to je flaša od litar i pol. Sljedeći trik koji ću pokušati da uradim je spin magic, tako ga mi u freestyle zovemo. Gledaj kako izgleda, iz pimpovanja, desnom u levu nogu, ona dobija rotaciju i to bi trebalo da može da skine flašicu, da može da skine čep sa flašicom. Ja da držim loptu ovde, da je zadržim na butini. I da onda ovako zamanim, skinem i nastavim da pimpujem. Treba da vidite Nole tu u facu. Pokušavam tu i košarkaške, i karate, i futbalske. Ostaje još malo breakdance, onako da uradim te breakdance stvari, razumete? Ovo je u moje glavi bila dobra zamisao, vidjet ćemo da li jeste. Znači moram još. Kako smiješno izgleda ovo kad promašim. Mislio sam da će ovo biti mnogo lakše. Ubija me ovo. Vi vidite par pokušaja, ali ja ovo mnogo duže pokušavam, ono, bukvalno po 10 minuta svaki trik. Dobro, ne baš svaki, ali malo teži trikovi. Novi izazov, sad ću pokušati da uvedem malo džuskanja, razumete? Malo ono moje odavde, ovako, ovako, ostalo. I da u tom procesu, ja uradim bottle cap challenge. Wow. Posle ljudi neće pozdraviti sa mnom. Posle ljudi neće da se pozdravljaju sa mnom, sa mnom, sa mnom. To vam priča. Znamo da padne zbog ovog. Lepo izgledalo, izgledalo je kao da to hoću. Ovo ćemo da računamo kao da je uspjelo. Ali to bi možda neko drugi uradio, ja ne, ja to moram da uradim lepo. Ekipo, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali u ovom bottle cap challenge-u. Razumete, znači ja sam taj lik. Što bežiš od mene, neću ti ništa. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ako jeste. Ovo, šta se radi?
ali treba da lupe like, ali ono bam, e to. Ako još uvijek niste deo ekipe, šta se onda radi? Razvalite to subscribe dugme. A mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tad budite dobri i naporno trenirajte. Wow, kako sam ovo uradio.